Španija, manastir Ćelije, mati Likerija, organizovao promociju njegove knjige koja je tada izašla prvi put. Knjiga se zove Bog i rock'n'roll. Tako da mnogi od vas su vjerojatno bili tada tu. Ova djeca vjerojatno tada nisu znala još za tu knjigu, ali eto, ako budu imali priliku da je pročitaju, vjerujem da će mnogo značiti u njihovom odrastanju. Otac Arsenije je danas, imali smo izuzetnu čast isto da bude gost ovdje u našoj eparhiji u kazneno-popravnom zavodu za maloletnike u Valjevu, gdje je održao jedno divno i nadahnuto predavanje, odnosno preneo svoje iskustvo vere na maloletnike koji se nalaze u zatvoru, njih oko 60 je slušalo, vjerujem, evo, svi koji smo bili sad vremena, niko nije se ništa čuo u sali koliko je pažnje otac Arsenije držao, tako hvala mu za njegovu ljubav i za njegovu žrtvu koju je odvojio da dođe u Valjevo i pored nekih svojih zdravstvenih problema, tako da hvala mu za to. I večerašnja tema koju je otac Arsenije izabrao, na kojoj će večeras govoriti, je pravoslavlje i polna ljubav. Tema o kojoj će on govoriti, jednostavno u životu svih ljudi je ovako veoma zastupljena i posebno mladi ljudi koji kreću na put životni, jednostavno sigurno razmišljaju o svom životu, o svom putu životnom, bračnom ili nekom drugom i na tom putu sigurno se sreću sa mnogim nepoznanicama, pa tako da je otac Arsenije ovdje večeras sa nama da nam nešto kaže o toj temi i da li mladim ljudima ovako da neki naš pravoslavni pravac kako kuda treba da idu kroz život. Hvala otac Arsenije. Da, i tu je sa, otac Arsenije ponio sa sobom i novo izdanje knjige Bog i rock'n'roll, to je isto ona knjiga, samo dopunjeno izdanje koje izdala se Tigora i koju možete ovdje večeras uzeti ako je neko zainteresovan, cena knjige je 400 dinara. Pa poslije ovog predavanja možete, eto, ko hoće može da uzme sebi ovu knjigu. Hvala svima još jednom što ste došli, hvala našem vladiki što je dao blagoslov za ovo večer i hvala otcu Arseniju što je došao, a već Arsenije izvolite. Vladiko, blagoslovite. Pomaže Bog još jednom svima i hvala vam što ste skupili ovako stvarno impozantnom broju, to ja ne zaslužujem ni u kom smislu, niti ove kamere, prosto se osjećam kao neka medijska zvezda, što je smešno. Ali ajde, hvala vam na takvoj ukazanoj časti meni. Ja sam, eto, tako je bila Božija volja, mada to dok kada sam kretao u manastir i uopšte kada sam odlučio u životu da postanem monah, nisam se nadao da ću da se nađem na ovakvim nekim mestima i ovakvim nekim poslovima da se bavim, ali eto, mi ne znamo nikada koja je Božija volja za nas i velika je mudrost prepustiti se Bogu i ne opirati se. Tako se, eto, nija nisam opirao, mada mi nije bilo lako, smatrao sam možda je to nije dobro za mene, se pojavljam u javnosti i mnogo sam se kolebao, no konačno su mi tadašnji moji duhovnici, episkopi rekli, Arsenije, radi to. Tako da u tim nekim mojim predavanjima unazad, kojih ima sad možda i 30-ak, ja sam se dosta često doticao ove teme. Nijedno od tih predavanja nije bilo potpuno posvećeno ovoj temi, ne znam ne iz kog razloga, jednostavno. Tako da sam moj put odlučio da pokušam da napravim sintezu svih tih stvari. Mislim da ništa neću novo reći od onoga što su generalno zna, ali ću pokušati to sada skoncentrišem ovdje i oni koji su imali prilike da slušaju moje predavanja, tu i tamo su vidjeli otprilike detalje i elemente ovoga sada što ću pokušati da kažem zajedno na jedno mjesto. Ova tema nije nimalo laka jer se dotiče onog najtananijeg, najdubljeg svih nas i direktno je povezana zapravo sa opstankom vrste, a u ovim vremenima koje dolaze direktno je povezana i sa opstankom našeg naroda. Jer nedavno sam čuo da prosječna porodica u Srbiji ima 1,2 deteta, što je zaista tragično. Znači čak ni dva. Ja sam recimo dete od roditelja, ja sam jedinac, nisam imao ni brata ni sestru i znam koliko to nije nimalo lako i koliko je to čak veoma teško i koliko jedan čovjek koji je rastao sam ima puno hendikepa i vrlo lako može da postane egoista u životu. I potrebno je mnogo više borbe i suočenja sa sobom da bi čovjek ostao kako treba, nego tamo one porodice bilo dvoje, troje, četvero, petoro, šestoro, gdje se znao poredak i gdje samim tim poretkom je čovjek morao da stiče smirenje.
da zna da nije prvi, da zna da ne može sve da bude istog sekunda kad zakmeči, da mu bude dato, nego da ima neko ispred njega i da postoji red i poredak. Nažalost, u mnogim narodima sveta, naročito kod nas, je to strašno. Znači, 1,2 deteta. U prirodi sve teži ka sjedinjenju. Sve teži ka tome da se spoji. Od nežive do žive tvorevine, do žive prirode. No, ni neživa, ni živa priroda se ne trudi da se spoji samo radi spajanja, već da bi se nešto iz tog spoja stvorilo, odnosno rodilo. Znamo da u fizičkim i hemijskim zakonitostima u ovom univerzumu sve teži jedno ka drugom da bi se stvorio novi element, novo jedinjenje, nova supstanca. Bilo šta što je nastalo, nije nastalo raspadanjem ili nekakvim neodređenim stavom, nego naprotiv spajanjem. I to je potpuno normalno i tako je stvorio tvorac. Isto tako i u živoj prirodi. Život se stvara spajanjem. I to su uvek beskrajno radosni momenti. Momenti puni vrhovne ljubavi. Bog je to tako stvorio. Dao nam je tu mogućnost da stvaramo novi život i da se tako upodobimo Tvorcu. I kao što je Tvorac u jednom trenutku pre večnosti odlučio da podeli radost postojanja sa drugim bićima, to su u početku bila nematerijalna bića, duhovi, i tada je nastala večnost. I Bog je vidio da je dobro i zaželeo da se i druga bezbrojna bića raduju u životu. A zatim je stvorio vreme i u vreme je postavio nas, ljude, ovu vidljivu tvorevinu, i to je video da je veoma dobro. I kao što se Bog, tvorac neba i zemlje, gospodar života i smrti, radovao kada je stvarao i vidljivu i nevidljivu tvorevinu, pogledajmo samo kako je predivna ova vidljiva tvorevina. Leptiri, cveće, životinski svet, neživa priroda, nebo. Kako se Sin Božiji beskrajno igrao i radovao dok je stvarao ovaj svet. Tako je Gospod Bog usadio i nama, u nas, da se radujemo i da doživljavamo vrhovnu ljubav i vrhovnu radost stvarajući novi život. Znači, dao nam je tu mogućnost, tu potenciju da postanemo mali bogovi, da imitiramo Tvorca, da i mi možemo da prokreiramo novi život. U prirodi je sve uslovljeno zakonima, znači u neživoj prirodi sve uslovljeno zakonima i ništa ne može da se desi mimo tih zakona. Ukoliko nešto pokuša da se provuče mimo tih zakona, dolazi do haosa, dolazi do raspada i ništa se ne može stvoriti niti dogoditi. U živoj prirodi isto tako postoje zakoni, ali oni se drugačije zovu u biologiji, zovu se instinkti. Znači, u živa priroda se deli, znači, na biljke i na životinje. Kod biljaka postoji taj zakon razmnožavanja i apsolutno nikako drugačije ne može biti osim tih zakona. Dok kod životinja postoji, znači, instinkt. I nema ni jedne životinje koja će bilo šta učiniti mimo instinkta. Znači, nema tog jelena koji će odlučiti da ovog proleća neće da se pari. Ili nema te neke druge životinje koje će odlučiti da se pari kad je nije vreme. Recimo u zimu, medved. Nema te laste koja će reći ja neću
ove jeseni ići u toplije krajeve. Znači, životinje su uslovljene instinktom I sve što čine jeste u suštini tako. Tako da mi vrlo često možemo u nekim našim svakodnevnim životnim mukama da kažemo pa mi ljudi smo tako sputani, neslobodni, eto vidite, životinje, one mogu da rade šta hoće. Međutim, to nije istina. Mi možemo da radimo šta hoćemo. I jedino je čovjeku dato da u određenom trenutku, iz određenih razloga, svom polnom porivu, svojoj polnoj želji, može da kaže ne. Može da kaže ne zauvek, ili može da kaže ne privremeno. Čoveku je data ta sloboda, taj božanski dar, da kaže ne svojoj prirodi, da kaže ne tom nekom instinktu, jer smo I mi negde životinje, ali nam je data ta mogućnost da postanemo bogovi. Jedino je to dato čoveku. E sada, ta sloboda koja nam je data, nažalost, vrlo često bude ogroman kamen spoticanja I tu slobodu umjesto da iskoristimo na dobro, na blagostanje nas lično I naših bližnjih, kao I na blagostanje, naravno, tvorevina oko nas, mi to koristimo potpuno suprotno, koristimo na štetu, na povredu. Nas na prvo mesto lično, zatim naših bližnjih I na povredu I na štetu prirode, što možemo danas da vidimo da je došlo do jednog gotovo neverovatnog razvoja uništavanja prirode I čoveka koji u njoj živi. Ta radost u polnom, detorodnom aktu koji je dat čoveku I ženi da stvore novi život je propraćen ljubavlju, propraćen je radošću, propraćen je svim onim što je Bog dao da bi se to, da bi do toga došlo I da bi se novi čovjek rodio. Znači, nije nam to dato za ludu zabavu. Zamislimo samo da je taj akt bez tog prijatnog nadržaja. Ko bi se u to upustio? To je zapravo jedan naporan akt. Znači, ta prijatnost koja nam je data jeste isključivo da bi nas tom svojom neopisivom velikom silom privukla da bi se rodio novi čovjek. Svakako, to je izliv ljubavi, izraz ljubavi u braku. Tako da, nećemo da idemo u krajnosti pa da kažemo da je polni čin isključivo radi rađanja dece. On jeste, ali postoje okolnosti kada, recimo, je neko od supružnika sterilan, jalov I ne može da se da dođe do začeća. To ne znači da oni ne trebaju da imaju, da vode ljubav, telesnu ljubav. Svakako, to je na njima odluka. Naravno da je mnogo uzvišenija odluka da kažu Bog nam nije dao, bit ćemo od danas, kada se konačno shvati, kada lekari kažu vi ne možete imati decu, čak ni veštačkim začećem, mnogo je bolje da se tada kaže bit ćemo kao brat I sestra. No, naravno, nemaju svi tu silu I svakako da zbog toga neće ići u pakao. Međutim, generalno, to nam je dato radi rađanja novog života. E sada, kako je čovečanstvo išlo svojim tokom, tokom ove istorije, kako se razvijalo, nažalost, ne dobro, ova civilizacija, ukoliko malo bolje pogledamo, ukoliko smo iskreni, ukoliko smo pošteni, ukoliko imamo malo više pameti, možemo da vidimo jedan u stvari mega istorijski kiks. Jer vidimo da sve ide ka vrlo lošem završetku, ka vrlo lošem ishodu. I ako smo doskoro razmišljali da to možda I jeste I nije, sada vidimo da I na planetarnom nivou imamo ogromne katastrofe koje su prouzrokovane I koje nisu zapamćene, koje su prouzrokovane zapravo našim pogrešnim radom sa prirodom. I kao što pogrešno radimo sa prirodom, tako pogrešno radimo I sa sobom. I s obzirom da je vremenom Hristovo učenje polako, ali sigurno bivalo potiskivano,
zanemarivano, izrugano, naročito u zapadnoj Evropi, koja je uvek prednjačila u tom nekom liberalizmu, koji je u stvari teški robizam, znači to je robovanje. Taka vrsta liberalizma, taka vrsta slobode vodi samo u teško robstvo, robstvo strasti. Ovako, spolja gledano, oni su slobodni, imaju demokratiju, mogu da biraju, mogu da izlaze na izbore I tako dalje. No, to je teško robstvo strasti. Tako da, tamo neki, recimo Thomas Hobbes, on je izjavio, I to je prihvaćeno, da je čovek čoveku vuk. Znači, zakon džungla. Zaboravljamo više da smo ljudi, vraćamo se na životinski nivo. Opet drugi veliki predstavnik zapadne kulture, Sigmund Freud, on, ja sad na njemu to stavljam u usta, on to nije eksplicitno rekao, ali je kompletnim svojim učenjem to doveo do toga da ja sada kažem da je Sigmund Freud rekao da je čovek čoveku raspaljeni pastuv, jer se sve na to svodi. Freud je rekao da ljubav između majke I deteta jeste apsolutno na seksualnom nivou. Kada dete sisa da bi preživelo, da bi raslo, majčinu dojku od koga zavisi život, to je za njega seksualni nadržaj I to je za majku seksualni nadržaj. Znači, teško, teško izobačavanje onog božanskog u čoveku I onoga što je čovek dao, dobio od Boga. I na kraju, između ostalog, naravno, u plejadi svih velikih ljudi, tako da kažemo po znacima navoda, zapadne Evrope dolazi I Albert Einstein koji izgovara čuvenu rečenicu sve je relativno. Što znači nema istine, sve je dopušteno, ali što je najgore, nije se zadržalo na tome da bude sve relativno, nego sve postaje naopako. Jer kada je sve relativno, kada se sve može, vrlo brzo sve postaje naopako. Tako da je I eto u tom jednom izuzetno esencijalnom, važnom domenu, kao što je polna ljubav, došlo do ogromnih izopačenja tokom civilizacije. Znači, posle Sigmunda Freuda I Karla Gustava Junga, koji su bili ljudi koji su konačno upropastili, znači, psihijatriju I psihologiju koja, eto, nije imala ni potrebe u stvari da se pojavljuje dok je Hristos bio prisutan među nama, dok je crkva bila prisutna, dok je crkva bila jaka, ona je zapravo I kod nas uvek jaka, ali mi iz tog nekog kompleksa niže vrednosti stalno hrlimo ka toj Evropi I, nažalost, ne uzimamo šta je dobro odande, nego ono što je loše. I mi smo preuzeli I te neke stavove da je sve relativno I da ćemo pre otići kod psihijatra I kod psihoanalitičara, kod psihologa, nego kod duhovnika, kod sveštenika, kod episkopa, ukoliko naravno ima vremena od svojih obaveza, da bi nam pomogao na pravi način. I tamo negde, znači, zapravo prve pojave psihijatrijske klinike, psihijatrije kao nauke, u stvari započinje to tim krvavim momentom u istoriji civilizacije, to je Francuska revolucija. Znači. I tada se pojavljaju prve psihijatrijske klinike, lekari počinju da se bave psihijatrijom, što to nikada nije bilo, zna se da se lekari uvek bavili samo hirurgijom, internom, preventivom, farmakologijom, znači nikada se za Boga nisu bavili dušom. Kako mogu da se bave dušom, ako se I duhom, kada se time nisu bavili, oni se bavili telom. A ljudi iz crkve, duhovni ljudi, oni se bavili dušom. Iz razno raznih razloga došlo do toga da nekako ljudi izgube malo poverenje I da, opet kažem, iz tog kompleksa niže vrednosti ljudi s ovih krajeva pohrle ka tim naukama sa zapada koje su, kažem, upropastile psihijatriju I psihologiju, tako da danas umesto sa tom raširenom naukom, psihijatrije I psihologije, umjesto da je sve bolje I bolje, mi vidimo, baš smo to danas zaključili u zatvoru, da su psihijatrijske klinike sve punije I sve ih više ima I da su zatvori sve puniji I sve ih više ima. Znači, gospodin Sigmund Freud, gospodin Karl Gustav Jung
I svi njihovi sledbenici nisu ništa uradili, odnosno jesu, upropastili su stvar. I onda naravno dolazi hiperevolucija 60-ih sa totalnim oslobođenjem svega, znači seks, droge, rock and roll, to postaje nova filozofija uopšte planete, znači sve je dozvoljeno I pogotovo taj tajanstveni, taj veličanstveni moment kada dva ljudska bića stvaraju novi život, taj jedan strahotni moment koji kome prethodi toliko mnogo pripreme, toliko mnogo ozbiljnosti se pretvorio u jedno životinjsko vođenje naslade I nešto što je dato čoveku kao kada kupi semenke da gricka ili da ode u bioskop, tako mu rečeno slobodno, kad god ti padne na pamet, s kim god ti padne na pamet, lezi, oslobodi se svoje frustracije, svoga stresa, danas je to potpuno prihvaćena I od strane psihoterapeuta I psihijatara dozvoljena stvar, na taj način se mi olakšavamo, bivamo nam lakše itd. itd. I svim tim putevima kojima je krenula civilizacija, pogotovo u 20. veku, jer znamo da te neke promjene koje su se desile u zadnjih stotinja godina, nisu se desile unazad u zadnjih 2, 3 ili 4.000 godina. Znači, sada je sve maksimalno ubrzano I sve ide užasno, užasno brže nego što je ikada išlo. A naročito u zadnjih 30. godina, od kako je elektronika postigla ono što danas postigla. Tako da, došlo je do velikih promjena u tome da kažemo šta je to normalno. Znači, sve je postalo relativno I naravno, patologije je od uvek bilo. Bolesnih ljudi je od uvek bilo. Naravno, ne kao danas. Jer je tada se to barem znalo ko je bolestan, ko je zdrav. Pa se radilo na tom. Ljudi su sami bili svesni kada kod sebe primete da nešto nije u redu, da se trgnu, pa da pitaju ili barem da kriju, da se bore sa sobom. Danas je dopušteno da svaka anomalija ima svoje pravo pod suncem. Tako da bih ja ovu današnju temu praktično započeo da ovo sada ne bi bilo na kraju, da ne bi otišli s jednim ružnim ukusom u ustima, da ne bi završilo, ja ću to na početku, pa ćemo posle završiti sa nekim drugim stvarima koje su, jel da, normalnije, fiziološkije. Znači, sad ćemo da krenemo sa patofiziologijom. Znači, moramo da smo svesni I to ne možemo da odbijamo šta postoji, da bismo bili svesni šta je patologija, šta je bolest. Znači, ukoliko podelimo te neke poremećaje na heteroseksualne, znači, oni poremeći koji se dešavaju ipak u okviru odnosa muškarac-žena. I ima poremećaja, naravno, u okviru homoseksualizma, znači kad kažem homoseksualizam, mislim I na lezbejstvo I tako dalje, jer homoseksual, znači onaj koji je sa istim seksom, znači I lezbejka u stvari homoseksualac, jer homo znači isto, isto, znači za razliku od hetero, što znači različito, znači muško I žensko. Sam homoseksualizam je naravno poremećaj, o tome nema razgovora. Znači kod U heteroseksualnom odnosu postoje anomalije, postoji patologija. To je, da kažemo, jedna od najstarijih pojava, to je prostitucija. Prostitucija je kada žena, znamo svi, prodaje svoje telo za novac. Moramo da se razumemo. To je u 0,0% zločin. Da je nekakav makro, nekakav podvodač, podjarmio neku ženu, mladu, naravno da to radi. Ne, to je uglavnom patologija, jer zna se da prostitutke vole to da rade. Znači, moramo da znamo da je to oboljenje, iako spada, pa, čak to neko naziva profesija. Tu je odmah zatim nimfomanija, koja je veoma bliska tome, međutim, nimfomanija, to je mahnitanje ženskog pola. I tu vrlo je blisko prostituciji, međutim, nimfomanija je utoliko teža kao bolest, da ženama koje boluju od te bolesti više ni novac nije bitan, nego samo beskrajno I besomučno zadovoljavanje, koje nikada na taj način ne može biti zadovoljeno, samo raspaljivanje bolno I mučenje
takve duše. Zatim imamo promiskuitet, to je slično I može se odnositi, da kažemo, I na ženski, ali se uglavnom odnosi na muškarce. To su muškarci koji su isto tako teško oboleli. Njihova duša je teško obolela od tog prenadraženog polnog nagona I oni ne biraju s kojom ženskom osobom, tu uopšte nije bitno da li je potrebno, da li postoje neke priročnosti u ljubavi, naravno da ne govorimo, da zadovoljava svakako, to je ogromna zabluda, kao I svaka strast. Čovek kad sebi ubrizga heroin u venu, on u tom trenutku uživa, ali svi znamo šta će se desiti s njim vrlo brzo. Svaka strast u početku zaista naslađuje, priziva, pokazuje se u svetlosti, dok se u određenom trenutku krene pokazivati kao najveći tiran. Tu imamo naravno pedofiliju, imamo gerontofiliju, imamo ljude koji imaju potrebu da to čine sa decom, pedofilija. Imamo ljude koji imaju potrebu da to čine sa starim ljudima, gerontofilija. Imamo perverziju. Perverzija se u medicini zove ili parafilije. Parafilije, to su sve one, naravno to je danas sve dopušteno, jer kaže se u psihijatriji koja je daleko, daleko otišla isto sama u patologiju, da sve to u suštini, ukoliko se partneri dogovore I ukoliko su oni srećeni posle toga, to je okej. To je dobro, to nije patologija, to je fino. Znači, to se nekada zvala perverzija, ali pošto to već ima jednu negativnu konotaciju I loš prizvuk, sada su gospoda, doktori, psihijatri to nazvali parafilije. To već zvuči nekako bogati, eto, nekako već uzbiljnije. Znači, kada neko nekome nešto čini, a taj se s time slaže. Znači, I to je okej, znači tu je prisutna, znači slobodna volja. I kompletno sve što se danas u izopačenom tom činu dešava, današnja psihijatrija, znači tamo negde čini mi se krajem tokom 80-ih, otprilike pre 30 godina Svetska zdravstvena organizacija donela zakon, amandman ili već kako se to kaže, da homoseksualizam znači više nije bolest, nije anomalija, nije devijacija, nego da je to normalna stvar. Jer ukoliko, to je znači izbor, I ukoliko neko to čini sa drugim slobodnom voljom, znači sve se bazira na toj slobodnoj volji. Međutim, jedno je slobodna volja, a drugo je zdrava volja ili bolesna volja. Zdrava odluka ili bolesna odluka. Tako da, ukoliko neko želi da mu neko nešto radi što je bolesno, iako on to tvrdi da on to radi slobodnom voljom, on je ogromno zabludi, jer je njegova slobodna volja u stvari bolesna. Znači, on samim tim čini, a duboko je ubeđen da je to normalno I da je zdravo, jer su tako rekli psihijatri. E, onda idemo na homoseksualizam, koji je, znači, jedno od najstrašnijih, najvećih devijacija koju je kreator svih laži I svih bolesti I svih ludila I svih strahota doneo na svet satana kojim je zarazio ljudsko biće. A to je da taj tajanstveni, veličanstveni akt stvaranja novog čoveka zameni za jednu teško izopačenu I bolesnu želju, samo radi želje, a da potpuno izuzme, znači, stvaranje novog čoveka, novog života. U homoseksualizmu imamo, znači, danas to je, jeste možda malo otužna tema, ja se izvinjam časnim ocima I vladici na prvom mestu, ali je jako važno, jer se danas u ovim danima odlučuje sudbina praktično, sudbina naše omladine, naše dece. Ja nemam decu, ali sva deca su moja deca, sva deca su naša deca, a pogotovo vi koji imate decu, koji imate unuke. Rešava se sudbina, možda sad uskoro, jer se od nas očekuje da prihvatimo sistem vrednosti društva u koji hrlimo, a koje kaže da je to jedna potpuno normalna stvar. Znači, normalna stvar je da se više ne rađamo, da izumremo I da uživamo
u najstrašnijim perverzijama. I tu se pojavila ta, nedavno, naravno na zapadu ranije, kod nas skorije, ta neka organizacija LGBT, LGBT. To je sada pokret, to je sada jedna organizacija koja ima svoja prava, koja se bori za svoja prava i koja je vrlo bogata. To znači, tu su zastupljeni lezbejke, gejovi, tako da kažem gejs, jer na engleskom se za homoseksualca kaže muškog tipa, kaže se gej. Pa, vidite ironiju, smejuriju. Gej, gej mood, na engleskom znači veselo raspoloženje, znači gej to je veseljak. Čega se pametan stidi, time se lud ponosi. Onda u tim LGB, B je biseksualizam. Znači, i oni imaju pravo u ovom svetu. Da dignu ruku, da se bore za svoje pravo. Ljudi koji biraju s jednim, s muškim, ženskim polom i na kraju imamo jadnana majka, imamo transvestitizam, to su transvestiti, to je četvrta punopravna grupacija u ovim LGBT, to su oni ljudi, uglavnom muškarci, koji vole da nose suknjice, kombinezončiće, štiklice, da briju noge svoje. Znate. I njima čak toliko nije ni bitan taj telesni odnos, koliko ta mutacija je jedna strašna, da se prošetaju tako da ih ljudi vide da oni uživaju u tome. Znači i ti ljudi isto se danas smatraju za potpuno normalne, da imaju svoje prava. Ja se sjećam, volao sam između ostalog, tako sam i neki slikarčić, pa sam uvek volao istoriju umjetnosti i sjećam se kod slikara Hieronymusa Boscha. Čuvena slika koja se zove Brod ludaka. To je slika gde se vidi brod koji nema ni kormilara ni kapetana, da su neki ludaci, neki frikovi, neki likovi, potpuno van pameti, koji se raduju, smeju u svom ludilu i taj brod bez kormilara tako ide i zna se da će da završi ili u nekom viru ili da će se nasukati negde. To Hieronymus Bosch nije naslikao, ali to se apsolutno vidi, jer jednostavno nije bilo prilike. I kod homoseksualaca imamo tu isto nesretnu pedofiliju, što je najstrašniji vid pederastije. I na kraju, kao najstrašnija stvar, imamo sodomiju. Znači, imamo sodomiju gde jedno ljudsko biće je toliko propalo, toliko bolesno, da ga čak više ni drugo ljudsko biće, pa makar bilo istog pola, ne priloče, nego životinja. I toga ima dosta. To se zove sodomija. Danas, znači, homoseksualci smatraju da je to jedna stvar koja treba da prođe. I oni se bore za to. Oni se bore za tu nesretnu paradu. I iako su oni dobili zakonski, znači sva prava, znači više niko nema prava da tuče homoseksualca na ulici, imaju sva moguća prava da rade na radnim mestima, niko više ne sme da upire prst u njih. Isto tako, medicina je odavno rekla da oni nisu bolesni, ali oni ipak hoće paradu. Zbog čega? Navodno, zato što se nad njima vrši nasilje, pa će oni na taj način sebe više prezentovati javnosti, pa će to biti nekako normalnije i više neće biti nasilje. Međutim, oni gube jednu stvar iz vida, a to je da postoji veliki broj ljudi, postoje deke i bake, postoje tate i mame, koje smatraju da to nikako ne bi voleli kada bi njihovo dete ili njihovo unuče bilo to. I da oni smatraju da je ta parada u stvari nasilje nad njima. Znači, o čemu se sad tu radi? Oni se bore protiv nasilja, a u stvari vrše teško nasilje. I njihova teorija je, narode, ne brinite se, jer ukoliko oni tvrde u stvari da su oni rođeni takvi, odnosno osuđuju samoga Boga da ih je stvorio kao takva. I oni kažu, ko nije rođen takav, on nema nikakve bojazne da će to biti, što je ogromna laž. Je vrlo perfidna i opasna stvar. Što, nažalost, mnogi ljudi na visokim pozicijama u našoj zemlji prihvataju zdravo za gotovo i kažu,
Iz njihovih usta sam sačuo nedavno, pre manje od mjesec dana na RTS-u, visoki predstavnik naše zemlje je rekao, pa na kraju krajeva, pa i nek se prošetaju. Pa i ja ako budem trebao kao predstavnik, jel da po protokolu ove države na visokim nivoima, pa ja ću se prošetati ispred njih. Međutim, to je bolest, to je strast kao i svaka druga. I ako nas ovdje četvorica sedimo i ja stavim flašu viskija, velika je vjerovatnoća da će nas dvojica ili čak trojica ili čak svi probati da vidimo kako je to. A velika je vjerovatnoća da će jedan ili dvojica možda postati zavisnici. Sve zavisi kakva nam je predispozicija. Ista stvar je i sa time. Ne zavaravajte se i vi ljudi, svi koji čuju ovo danas u svetu, koji smatraju da treba biti progresivan, koji smatraju da treba biti liberalan, da to dopustimo, da je to u stvari velika zaraza. Da je to ogromna zaraza, jer na taj način mi u stvari dovodimo iskušenje omladinu, mlade ljude, da pomisle, neka svako bude iskren prema sebi. Jednom u životu mu je prošlo kroz glavu. Kako li je to? Sa istim polom. Ali svakako, zdrav čovjek, on će to da odbaci. Kao kad mu neko, kao kad mu i misa padne na pamet, udari ovoga u glavu iznervirano na ulici. Nećeš to da uradiš. Znači, postoji čitav sistem vrednosti koji nam govore kako da se ponašamo. No, u tome jeste ogromna zabluda što mi danas tvrdimo da, eto, taj isti visoki predstavnik naše države na tom intervju u RTS-u je rekao, znate kako, gospodo građani ove države, mi hoćemo da uđemo u Evropu. To je jedno društvo koje ima svoj sistem vrednosti. Mi ukoliko želimo da se nađemo u tom društvu, mi moramo da prihvatimo taj sistem vrednosti. U tom sistemu vrednosti se kaže, to i to je dopušteno. I to je normalno. Znači, mi ćemo to da prihvatimo. E sada, s obzirom da je to zarazno i da je velika verovatnoća da će posle te gej parade koja će, pa, najverovatnije kad tad biti dozvoljena, da će se to povećavati, taj visoki predstavnik naše zemlje sa ponosom pričao o svoje dva sina. Pa bih ja volio da pitam tog našeg visokog predstavnika, kada bi jednog dana njegov unuk ili njegov unuče bili postali homoseksualac ili lezbijka, da li bi isto on tako opušteno i mirno kao tada na televiziji rekao, pa dobro Bože moj, važno da smo ušli u Evropu. Mislim da ne bi. Na kraju krajeva, nećemo mi ko neki dinosaurus i sada da, sad su nas već etiketirali da smo mi nazadni, da vraćamo Srbiju u prošli vek i tako dalje, da smo mi protiv Evrope, daleko od toga. Ali smo za ono što je dobro iz Evrope, a ne za taj gnoj koji se cedi iz tog jednog teško dekadentnog društva i sliva se na nas vamo. A zašto želimo tamo? Moram im da se dotaknem politike. U suštini je novac u pitanju. Znači šta drugo? Ja ne znam, mislim, svakako ima tamo jako dobre stvari. Znači, ljudi na zapadu su vrlo disciplinovani, imaju radne navike, imaju odgovornost. Što mi ništa od toga nismo preuzeli. Ništa. Lenjivi smo, nemarni smo, nedisciplinovani smo, neodgovorni smo. Preuzimamo samo ono što je loše. Znači, šta nama treba od Evrope? Novac. I za novac ćemo sve da učinimo. Znači, prodaje veru za večer. Što kaže jedan narkoman, kaže, prodao bi majku. Majku bi prodao, samo da dobijem jedan fiks. A opet svesni smo da ni u toj Evropi u stvari nema tog novca. Pa šta onda mi hoćemo? Ali ajde, nema veze, to je politika. Tako da to su stvari koje su vrlo važne. I vrlo je važno da mi jednom zauvek shvatimo šta mi zapravo hoćemo. Da li hoćemo zdravu naciju? Da li hoćemo i dalje da budemo normalni? Da li hoćemo da se radujemo svoje deci koje su normalne, koje će imati svoju decu, ili ćemo polako da se razbolimo strašno? Ne samo po tom pitanju. Nije samo to uslov da uđemo u Evropu. Nedavno, je isto tako kad ta gej parada nije bila, to je bilo prošle godine, na drugu stranu, s druge strane pokušavaju da nas razbiju, pokušavaju da nas deviraju. Znači, bila je ta čuvena izložba u Beogradu od one neke, mislim da je ona bila neka Šveđanka, šta li, gde je bila ta jedna strašna, a nedavno je bila isto tako izložba gde su bogorodične slike bile premazane baligom.
A ova izložba je bila gde je Gospod, Sin Boži, bio prikazan u takim nekim pozama da to ne možemo naravno ni da komentarišemo ovde. Međutim, znači ipak su nas ocenili, ajde, nije prošla gej parada, ali ovo ćete majčini sinovi morati. I prošlo je. Prošlo je najsramnije nešto koje ima prilike, to je bilo, to se ja sam imao prilike da vidim i dugo mi se toga posle povraćalo. Dugo, dugo posle toga mi se povraćalo i mnogo mi je krivo što sam to video. Jer te stvari teško čovjek može da izbaci makar jedno video iz svoje duše, iz svoje psihije, a kamoli kada živimo neprestano sa time. Znači, ukoliko je uslov sve to, sve te strahote, sve te izopačenja, šta je to onda? Šta je to? Ali dobro. E sada, da obratimo pažnju na ono što je mnogo, mnogo važnije, ono što je mnogo lepše, ono što je mnogo, pa nije važnije od ovoga, ali nekako je malo, a to je zapravo, znači, sada taj jedan normalan pristup, ta jedna potreba normalnih ljudi, ljudi koji su zdravi, koji žele da imaju ljubav u životu, koji žele da imaju voljenu ženu ili voljenog muškarca uza sebe i da to ne bude onako free, dok mi odgovara, posle ćemo lako, nego da donese odluku, čvrstu odluku, kao što i monasi donose čvrstu odluku kada daju zavet, da je to vo vijeki, za ceo njihov život i za svu večnost. Oni daju zavete Gospodu Bogu. Neko će reći, ba, gde monah da priča o polnosti, gde monah da priča o braku, gde to ima? Ima veze. Jer je brak pravoslavni i pravoslavno monaštvo veoma slično. I jedno i drugo je bogobračna zajednica. Mi i kroz monaštvo neposredno, a kroz brak posredno, u stvari ulazimo u brak, duhovni brak sa Gospodom Bogom, sa Isusom Hristom, koji je zapravo vrhovni ženik. U crkvenoj himnologiji se on naziva ženikom. Jer smo svi u stvari pozvani da uđemo u bračno odaje sa njim. Tako da je i brak i monaštvo su jedina dva puta gde čovek zaista može da stekne ljubav koja je u suštini Božji dar. Znači to, Rusi su mnogo pisali o tome, skoro sam pročitao knjigu On i Ona od sveštenika iz Rusije Pavla Gumerova, koji govori o tome, i mnogi drugi kažu da zaljubljenost i ta prva veza u stvari je daleko od ljubavi. Može samo kao što u stvari i ta prva blagodat kada nas povede u manastir, naravno nas monahe, ta prva blagodat kada nas osemi, kada nas oduševi, kada nas uzdigne iznad oprovodljivog sveta, pa mi zaželimo svo svoje biće da predamo tom predivnom Bogu koji nas je tako predivno zapljusnuo i ispunio svojom blagodaću, svojom ljubavlju. To nije to u stvari. To je samo ta prva blagodat nezaslužena. Prava ljubav, prava blagodat. Ono što postaje neotuđivo se dobija nakon dugih, dugih godina, bilo u monaštvu, bilo u braku, kroz mnoga iskušenja. Ali kada se donese nepokolebiva odluka pred Bogom, kada smo dali zavete pred Bogom na venčanju i na monaškom postrigu i kada smo spremni da prođemo kroz sva iskušenja sa voljenom osobom, a znamo sigurno da će biti velikih iskušenja. Danas brak traje, to je neka, ne znam, negdje oko 12 godina, a mislim da je mnogo, mnogo manje, kako vreme ide. Znači, postoje određeni preduslovi, vrlo važni, kako da mi u tom braku ostanemo zdravi, normalni, da imamo koristi od toga, da nam deca budu zdrava i normalna, i da zadobijemo konačno, posle dugih godina tih iskušenja, da zadobijemo ljubav kao Božji dar. Jer samo onaj monah koji je izdržao duge godine iskušenja, ognja u svom monaškom životu, koji nimalo nije lak, i samo onaj bračni par koji je prošao kroz sva iskušenja, a bračni drugovi to vrlo dobro znaju, i koji su prošli kroz to nepokolebivo, tek kasnije u drugoj polovini života oni zadobijaju taj Božji dar, a to je dar ljubavi. Tako da bi se sve to ostvarilo kako treba, ovdje nećemo sad pričati o monaštvu, pričat ćemo znači o braku i pričat ćemo o tome kako da se ta polnost koja nam je data ostvari onako kako je to Tvorac od nas očekuje.
Znači, ovo sada što ću pričati je u suštini nešto krajnje, to je jedna besmislica u stvari za današnji svet. I kada uglavnom se to govori mladim ljudima, danas oni se prosto grohotom ti se nasmeju u lice, kada nekome kažeš da postoji drugi put, da postoji put, čist put, devičanski put. Znači, ukoliko se neko nije oskrnavio, ukoliko neko nije izgubio svoju polnu čednost, da to sačuva. Zašto da sačuva? Ili ako je izgubio, što je uglavnom većina, onda da se povrati u to što se zove nova čednost ili druga nevinost. Da čovjek shvati u stvari da na taj način ništa neće dobro učiniti sebi. Znači, da bi se ta tajna polnosti sačuvala, da bi bila sveža uvek i da bi donosila ljubav i radost supružnicima, ona mora da se sačuva. Tako da, kada mnogo često ljudi dolaze, recimo u ostrog i tako, i postavljaju pitanje, naročito mladi ljudi, kako da otkrijem, kako da budem siguran da je ona za mene, ili kako da budem siguran da je on za mene. Ali nikako da nađem, eto, tražim ovde, tražim onde, toliko sam i već promenio, nikako da nađem pravo. Svaka mi izmigolji nađe drugoga. Pa da, brate, ili da, sestro, zato što radiš na pogrešan način. Na pogrešnim mestima, na pogrešan način i sa pogrešnim ljudima tražiš sebi oca ili majku, svoje dece i svog supružnika i čoveka s kojim ćeš dočekati starost. Jer kad smo mladi, činimo se sve to tako fino, ko zna kad će doći starost. Ali mnogo brzo prođe mladost. Mnogo brzo prođe srednja doba. Imam 53 godine, ovako je prošlo, ne mogu da se osvestim. Čini mi se kao da imam 23 godine, kao da je juče bilo. Starost dolazi. Mnogo je teško kad smo sami. U monaštvu je mnogo teško ako nismo uspeli da ostvarimo kontakt sa Bogom. Monaštvo možda bude pakao. Isto tako u braku. Ukoliko nismo ostvarili na pravi način kontakt sa Bogom, kontakt sa svojim supružnikom, taj brak može da bude pakao, inače će se razvoditi. I ja pokušavam da im objasnim. Znači, to je neprikosnoveni zakon. Nažalost, mnogi od tih ljudi kažu, pa nama to sveštenici ne kažu baš tako. Kažu, pa nema veze. Danas svi tako žive. Ne. Znači, ne možemo govoriti da je crno-belo i da je belo-crno. Znači, stvar je vrlo prosta. Ukoliko mlad čovjek je naravno svestan što on hoće od života, naravno treba da bude vaspitan kako treba, zato moramo da vaspitamo svoju decu šta oni zapravo treba da traže u životu. A to je jedan miran put kroz koji će da pronađu Boga i da pronađu spasenje. Jer ovo sve vrlo brzo prolazi. Znači, da dođu do onog strašnog momenta kada budemo svi ispustili duše, a to će vrlo brzo biti, i da u tom trenutku pređemo onaj predeo koji će biti predeo radosti, predeo svetlosti. Dok na mnogi druge načine to možemo da izgubimo. Zato je vrlo važno da kada u potrazi za partnerom, znači, šta je vrlo važno? Važno je da pronađemo prijatelja na prvo mesto. Znači, nije bitno da je on strašan u krevetu, nije bitno da je ona seks bomba, nego je bitno je da ja u tom čoveku i u toj ženi pronađem prijatelja koji će me voleti sa svim mojim manama i slabostima, koji će proći sva iskušenja sa mnom u životu. A ukoliko ja nastupim odmah sa zagrljem, sa poljupcem i sa vrlo brzim odlaskom u krevet, strast će pomutiti moje duhovno oko. Neću moći da prepoznam da li će taj čovjek meni biti prijatelj. Jer postoje i vrlo su česte tragične situacije kada posle određenog broja godina, daj Bože da je to samo zabavljanje, ali kada se to desi u braku, pa kad prođe strast, koja kad tad prolazi, ti se probudiš jednog jutra u krevetu, a pored tebe je totalni stranac. Jer si u stvari na pogrešan način sebi tražio prijatelja. Tako da, mlad čovjek, ukoliko sebi želi da nađe prijatelja, a pravi prijatelj je u stvari pravi ljubavnik, jer prijateljstvo je neraskidivo od ljubavi. Pravi prijatelj zapravo voli. Taj mladi čovjek i ta mlada žena
odnosno devojka. Taj mladić, ta devojka će reći, svakako, neće sa svakim ko priđe, ali kada srce zaigra, kada srce zadrhti i kada osjetiš da taj čovjek, mladi čovjek koji ti je prišao, ima nešto što te privlače, nemoj da se zatvaraš autistički i da izigravaš nekog čistunca ili nekog ludaka. Otvori se, budi prijatan, budi vedar, ostvari kontakt. Ukoliko odeš kući posle tog kontakta pa ti taj čovjek ili ta devojka ostane u pameti, pa vidiš da te nešto privlače, vidi se ponovo sa njim i počni polako da se družiš sa njim. Postanite poznanici. I onda, ukoliko dođe s njene ili s njegove strane pokret, impuls, da dođe do telesnog kontakta, ti ćeš na fini način dati do znanja da za to još uvijek ima vremena. Jer ja želim da vidim da li tebi zaista stalo do mene. Ja želim da vidim da li mi imamo o čemu da pričamo. Da li nam se sviđaju ista jela. Da li želimo da idemo na ista mesta. Da li na kraju krajeva želimo i volimo da odemo na liturgiju. Kakve poglede imamo na svet, filozofske, naučne. Da li nam se sviđaju isti umetnici. I kada sve to vidimo, i kada sve to zaključimo, posle nemalog broja dana, dobro je zabavljati se, ali čedno upoznavati se sa čovekom, dobro je i otići na put, dobro je i biti u nekim kritičnim situacijama da vidiš kako će taj čovek da odreaguje. Da li te stvarno voli, da li te stalo do... Naravno, ukoliko on već pristane na tu igru, tako da kažem, da želi da bude s tobom kao sa ličnošćom, a ne kao sa jednim aparatom za zadovoljstvo ili sa mašinom za uživanje, ti ćeš vidjeti da taj čovjek zapravo jeste tvoj parnjak. Da ćete vi u životu imati što šta toga da prođete zajedno, a najstrašnije, vrlo često vidim kad se zadesim negdje pa tako volim da posmatram, vidim mladi momak i devojka, da li je bračni par, da li su momak i devojka, vidi se, mladi su, sede recimo u restoranu, kad sam bio na moru ili tako ovdje, sede i ćute. Tako nešto progovore, pa nešto tako vrte, pa pijucnu. I onda poslije istog vremena postaje im neprijatno i onda svako hvata svoj mobilni telefon i igra se. Nemaju šta da pričaju između sebe. I tu su praktično, vidiš, samo da bi posle otišli u krevet. I onda su opet sutradan stranci, ali iz neke inercije, iz nekog ludila, iz nekog neviđenja, oni tako nastavljaju i veruju da će taj brak vrediti. I konačno kad se venčaju, ne prođe ne znam koliko, oni se razvode. Jer shvate u stvari da je bilo ogromno zablude. I naravno, jednoga dana, kada se navrši vreme i mi shvatimo da je to čovek koji je zaista za nas i bez koga više ne možemo, mi idemo u crkvu i predajemo sebe. Predajemo naše duše, naša tela, naše živote, naše disanje, naš krvotok. Predajemo Bogu da On blagoslovi našu vezu i da ta veza bude zdrava i da bude plodna i da bude normalna. I da ta deca iz takve veze budu normalna deca. Danas sam bio u zatvoru, omladine. Zna se, psihologija kaže da se sve te anomalije, sve te agresivne anomalije, ti, ta krvoločnost koja se javlja u tim mladim ljudima, jedan je ubio, drugi je isekao, treći je ne znam šta uradio, javlja u stvari u detinjstvu, kada nismo podignuti kako treba, nismo vaspitani kako treba. Nije nam usađen strah Boži, sve nam je dozvoljeno. I tako dolazi od tih anomalija i mi se bunimo jednoga dana kada nam neko kaže da mi treba da živimo moralno. Ali šta je to moral nego recept u stvari? Kako da ostanemo zdravi? Mnogo je važno, dok smo mladi, sve je to nekako ružičasto, sve je nekako fino, nema veze. Čak i neke muke lako prođu. Ali već posle 40-45. počinje da nas obaraju stvari. Ne možemo tako lako više da ih podnesemo. A da ne govorim kasnije. Ulazimo u starost poremećeni, sami ili u braku gdje odavno više nemamo ljubav sa nekim koji je pored nas
I to je u stvari pakao, još pre pakla. Znači, postoji taj sistem kako da čovek pronađe zaista sebi drugog čoveka s kojim će da živi. I to je izuzetno važno i danas ja znam, od toga nema ništa. To će minimum minimuma populacije da prihvati to. Čak i ovde, sve, siguran sam da veliki broj mladih ljudi, njima je ova priča zanimljiva, simpatična, ali će po svome. I dobro, šta da se radi? Takav je sve, takav je život. Ali, znajte, pogotovo vi mladi ljudi, našao si devojku, ili našao si mladića, i znaš da je imala pre tebe dosta mladića, i da je on imao devojaka pre tebe. Ne zanosi se da ćeš mu ti biti sada poslednja jedina. Ne može, ostaju utisci. Neka se svako seti od nas starijih koji je imao veze. Svaka je živa u memoriji. Pamtimo vrlo dobro. Još kad smo deca bili, kad smo se pipali, kad smo šta smo radili. A kamoli kasnije. Sve ostaje zabeleženo i muči nas, tiraniša nas. I poznati su u psihologiji, u psihijatriji, ljudi koji pate od toga, koji imaju muža ili ženu i koji dok vode ljubav, oni ne mogu da se otmu i oni u stvari vode ljubav sa nekom devojkom svojom iz mladosti koju je imao. To su strašne stvari. I to ta žena osjeća i ona je nesretna. A to se isto dešava. Dešava se da supruga posle ne znam koliko godina dok vodi ljubav sa svojim mužem, ona izgovori ime nekog svoga bivšeg dečka. Jer to sve ostaje. Ostaje kada vidim nekoga, kamoli kada sam s nekim proveo strasne momente u krevetu. Kakav taj brak možda bude? To treba da bude ogromna snaga. Ali to su retki ljudi. Znači, izuzetak ne čini pravilo. Mi uglavnom stradamo od naše razuzdane mladosti. I budi siguran čoveče, mladi čoveče, budi siguran da joj nikad nećeš biti dovoljan. Razdražila je sebe, prenadražila je mučenica sebe. Uvek će razmišljati kada vide kakav li ovaj, a kakav li onaj. Evo, dolazi mi, imam i ja sam neki jadni duhovnik. Pa mi dolaze žene, više, one su jadnice. I ne samo to, nego su u stvari otvorenije. Žene su otvorenije, muškarci su onako gordi, pa neće da se otvore, neće pričati svojim mukama. One pričaju. I recimo jedna radi u nekom preduzeću. Tačno se zna bre ko je s kim bio. Pa to se svi mešaju. Znači, to je, zna se, prevaraju u braku danas ko dobar dan. Zašto? Zato što ne može da odoli, ne može da odoli, nema kočnicu, nema straha Božijeg, nema u stvari, uopšte ni ne želi zapravo. Jer ne zna zašto bi. Ne vidi cilj. Ne vidi cilj. Jednom se živi, jednom se mre, taj, brate mili, da sada zgotivim što više mogu, jer posle toga više ničega nema. I zapravo, zaista, to je put koji vodi u totalnu propast. I kakva deca mogu biti iz takvog braka? Teško poremećeno. Tata i mama se nisu voleli, a deca se najpre hrane tatinom i maminom ljubavlju. A tata i mama će se iskreno voleti zaista, ako su sačuvali tu tajnu braka, tu tajnu polnog opštenja koja je nešto kruna te ljubavi njihove. I to će ostati zauvek sveže i zauvek će se voleti ukoliko su bili prvi jedno drugome. Ili ukoliko su se posle oskrnavljenja u mladosti došli k sebi, duboko se pokajali, shvatili da na taj način nema ništa od njih i pronašli čoveka ili ženu i na taj način stupili u brak. I oni će imati probleme. Znači, i oni će imati probleme. I na taj način mi zaista na jedini mogući način možemo imati jednu harmoniju, jednu ljubav i kasnije u drugoj polovini života mi ćemo steći pravoga druga, pravu ljubav. I ja tu uvek volim da pominjem, i to se vrlo često može videti kada ljudi prožive 40, 50, 60 godina u braku. Oni počinju da liče, oni postaju kao brat i sestra. To je ta prava ljubav, vrhovna ljubav, i jedan kad umre, drugi vrlo brzo odlaze za njim. Ne mogu više jedno bez drugog. E, a to treba zaraditi, to treba krvavo zaslužiti. Ali, zar ima nečeg lepšeg od toga?
Mi se svi krvavo trudimo oko mnogih stvari koje ovako brzo prolaze, sve nam ovako izmiču između prstiju. A na ovom planu nećemo. Hoću sve I hoću odmah. I to je ono što nas zaista uništava I čini mizernim naše živote. I sada bih pomenuo, ovdje smo govorili naravno o bračnoj ljubavi, a pomenuo bih nešto što postoji samo, znači, u ljudskom rodu, toga ko životinja nema, a to je odluka da se za ceo svoj život ne stupi u telesni odnos. Znači da se sačuva čednost. To se zove celibat ili već kako hoćete. Znači da se sačuva čednost. I to je uglavnom, naravno I tako bi trebalo I da bude, u monaštvu. Postoje neki vidovi, tako da kažem, naravno govorimo o pravoslavnoj crkvi, jer je ona jedina koja je sačuvala istinu. Imao sam prilike u Americi dok sam živao da sam vidio neke celibatne sveštenike. To nije praksa uopšte pravoslavne crkve. Jer u svetu živeti celibatno je veoma teško. I mi nažalost vidimo šta se dešava u Rimokatoličkoj crkvi. Oni su odavno odstupili od dogmata I od istina. To ne znači da će svaki rimokatolik otići u pakao. Daleko od toga. Ali znači da su izgubili istinu. Samim tim izgubili su blagodat. I iz neke glupave gordosti svoje I nekog, iz nekog lažnog čistunstva oni su rekli ne. Mi ćemo se između ostalog razlikovati od tih bradatih pravoslavaca I tako što nećemo imati bračne veze. Mi ćemo biti čisti. I iz te gordosti oni su izgubili blagodat. I danas im se satana grohotom smeje. Jer smo svedoci koliko strašnih stvari ima što se dešava sa tim mučenim, nesretnim rimokatoličkim sveštenicima koji pokušavaju da žive neprirodno, tako da kažem, u svetu. I to je jako teško. I ja pamtim te neke, toga imaju u Grčkoj, ti tako arhimandriti, ali to je jako teško. I vrlo često se vidi mnogi anomalije u tome. Znači, jednostavno, sveštenik I uopšte čovjek u svetu, on treba da bude u braku. Pogotovo sveštenik, da bi znao da rukovodi ljude u braku. To je vrlo važno. To je vrlo važno. Dobro, ima I monaha koji to mogu da rade, ali ipak ovo bolje. Monasi treba da se bavi drugim stvarima. Znači, stvar je u tome da mi moramo da podijelimo, napravimo tu podelu. E sada, šta je zapravo to, zašto zapravo neko želi da sačuva devičanstvo. Sjećam se kada sam živao u manastiru Visoki Dečani, ja se opet vraćam naravno na životinski rod, to ne znači da ćemo mi se porediti sa životinjama, ali to mnogo govori. Sjećam se da kada sam živao tamo, imali smo jednu kuju. Ona se okotila, to je bila neka mešavina nekog vučjaka, vuka I šalplaninca, već tamo na Kosovu kakvih tih kerova može da bude strašnih I predivnih, Ona se okotila u isto vrijeme kad se okotila jedna mačka. I ta mala, tako smo zvali mala, koja je posle toga bila sve samo ne mala, rasla je zajedno, ostalo je samo jedno mače, mačov jedan. I njih dvoje su to kuće I to mače zajedno živjeli. Oni su se mnogo voljeli, oni nisu ni znali da je ovo mačka, da je ovo kuće. Jednostavno su se voljeli. To je bilo mnogo lepo vidjeti. Spavaju jedno s drugim. I Već naravno kako je priroda napravila, ovo pseto je počelo da raste, sve više I više, mačor ne toliko, međutim, oni su se dalje volili. To je bilo prosto nevjerojatno, mi smo dovodili ljude da vide to, kako je to bilo simpatično. Međutim, došlo vreme za parenje I kuja se parila. Šta se desilo? Sutra dan, kada je mačor došao ponovo po starom da legne pored nje, malo je falilo da mu otkine glavu. To je takva agresija bila. E to bilo strašno. Naravno, mačor više nikada nije došao. I drugo, pamtim, baš to pamtim, da nije imala nikakav miris, već je bila odrasla kuja. Nikakav miris nije imala, kao mačka. Znači, a mi znamo kako psi. Posle parenja je zadobila taj onaj teški, otužni pseći zadah. To ništa ne mora da znači. Idemo dalje. Imali smo štal, imali smo goveda. U manastiru Visoki Dečani, jednom prilikom se
otelila krava I dobili smo jednog malog junca, mnogo bio sladak, svi smo ga voljeli. Toliko je to bilo slatko jedno stvorenje, on je rastao, postoje krupan, ali je bio ko lane. On je već imao ne znam koliko stotina kila, ali je bio ko lane. On ti je jeo iz ruke, umiljavao se. I došlo vrijeme za parenje. Posle, sutra dan, posle toga, on je postao tako divalj, tako opasan, da smo mi na kraju njega morali da prodamo. Jer niko nije više mogao da ga izvodi na pašu. Ta agresija je neka strašna, se rodila u njemu. Znači, sećamo se iz knjige Postanka, iz Biblije, iz najstarije I najmudrije knjige, gdje se kaže da su sve životinje u raju živjele zajedno. Da su jele iz Adamove ruke, da su voj I ovca jeli slamu, kako kaže u crkvenim himnama. Znači, to nije tako neka priča tek tako za malu decu. Mi naravno ne možemo tačno znati kako je to baš bilo u raju, ali su to sve duboke simbolike I stvari koje nam pokazuju u stvari da je to sve zapravo nekako tako I bilo. Znači, ta čednost je u stvari bila izraz nečega nevinog, nečega radosnog, nečega apsolutno bez agresije, nečega prepunog prave ljubavi. I, eto, dolazimo do toga, znači, da postoji devičanstvo. I svakako da velika većina ljudi na ovom svetu smatra da je devičanstvo tu samo zato da bi se izgubilo. I malo se razmišlja o tom. Znači, u medicini je poznato, u anatomiji je poznato, da žena posjeduje jedan organ koji se zove himen. Isto tako vrlo dobro znamo da je Bog stvorio čoveka I ženu bez, da su svi organi, da je kompletno psihofizičko biće savršeno I da ne postoji ni jedan organ koji je manjkav iz nekog razloga ili koji je suvišan. Onda se pitamo, zašto je ženi podaren himen? A himen znamo da je u stvari pokazatelj da je žena još uvijek čedna. Negde u nekim knjigama sam čitao da nekim žitama svetih otaca, da su čak sveti oci mogli da prepoznaju isto tako anatomski muškarca koji je čedan, koji je nevin. To naravno ne postoji neki detaljni anatomski, ali vrlo moguće postoji ta neka čedna fiziološka fimoza. Znači da se vidi da čovjek nije stupao u odnos sa ženom. Ali ovo je čudesno to, zašto je to ženi dato? Znači dato joj je u stvari, ne da bi ona to što prije izgubila, nego možda da bi to sačuvala I da bi na taj način sačuvala svoj anđelski lik. Jer nama je u stvari dato da budemo iznad anđela, samo ukoliko ispoštujemo I sačuvamo pre svega blagodat krštenja, a zatim ako ispoštujemo sve ono kuda nas I kako nas vodi sveta crkva. Prema tome, postoji taj način da se to sačuva. I taj organ nam pokazuje koliko je to uzvišena stvar u stvari. Koliko je sam tvorac u stvari obratio pažnju na to. I da to je jedna veličanstvena stvar. I da pruža čoveku svetost. Pruža mu direktnu kartu u Carstvo nebesko ukoliko to zaista pruži Bogu. Jer mi znamo, nećemo se zavaravati. Postoje žene koje iz raznoraznih patoloških I svojih ličnih poremećaja ostaju device, ali potpuno besplodne. Niti su rodile decu, niti su rodile Boga u sebi. Znači, to je isto bolesno. Nećemo sada mi tu izigramo neke puritance pa kažemo svaka čednost je dobra. Ne. Sve možda bude pogrešno I sve možda bude dobro. No to ne znači da I žena koja je u braku gubite blagodati koje definitivno zadržava ona koja je sačuvala svoje devičanstvo. Jer I u braku, kada je potpuno tako pravilno, znači po receptu za zdravlje obavljeno, onako kako je crkva prepisala, I to se zove u stvari čedni brak. Znači, žena koja je sebe po prvi put predala svojem muškarcu I muškarac koji je po prvi put sebe predao, što je izuzetno retko danas, ali postoji, ja sam svedok, tada zaista I oni zadobijaju I ostaju na tom nivou čednosti. Ostaju na nivou čednosti, Bog im podaruje to.
ne iskvaruju se. Međutim, mi koji smo se oskrnavili, koji smo promenili jednu, drugu, treću, petu, mi to gubimo, nemamo to više. Nemamo tu snagu, nemamo tu dobrotu, nemamo tu čednost. Ja odmah mogu da prepoznam monaha koji je čedan, koji nije, čovek. Vidi se to u očima. I zato vrlo je važno da na to obratimo pažnju i da se na tome zadržimo. Jer ta čednost koja nam pruža te blagodati, ona ostaje u braku. Znači, Bog to nije zadržao, znači nije ljubomorno sačuvao samo za bezbračnike, samo za one koji su ostali u čednosti. Znači, to možemo da sačuvamo i na taj način mi u stvari imamo to jedno jezgro, imamo tu jednu auru koja nas štiti od ovog propadljivog korozivnog sveta. Znači, jasno je svima, celom svetu je jasno da je porodica, znači, jezgro, početni onaj impuls svega dobrog nacije, države, planete, bilo čega. A zdrava, ka zdravoj porodici se jedino na ovaj način može ići. Jedino se na ovaj način može kretati i tako je steći. E sada, s obzirom to je jedna stvar koja definitivno se neće na širokom planu prihvatiti i ovaj svet definitivno ide ka propasti, naravno ja nisam od onih apokaliptičara koji smatraju, evo, satana je tu, šestice su tu, žigovi su tu, crkva je, ne znam, više izgubila, nema blagodati, satana je sve, svi smo primili žigove, daleko od toga. Mi ne znamo kada će to biti. Crkva je jaka, nikada jača nije bila. Hristos je, i Božija blagodat je sve veća. Što su vremena teža, Božija blagodat je tu. Na nama je samo da je potražena. Nije svaki monah kakav bi trebao, nije ni svaki sveštenik kakav bi trebao. I tako dalje. Ali crkva je tu, ona nosi punoću Božije blagodati. I ko iskreno i ozbiljno zatraži, on će naći sve ono što je potrebno. To je od izuzetne velike važnosti. Tako da, mi moramo, bez obzira na to kojim pravcem ide sve, i možemo, Bog će nam dati snage, da pravimo te naše male duhovne kapsule, naše male kapsule našeg braka, gde ćemo se boriti uz Božiju pomoć, da izdržimo sva iskušenja, sve muke koje prolazimo kroz ovaj život, i mi ćemo u ovoj ludnici opštoj, koja ide ka sunovratu definitivno, sačuvati tu radost, sačuvati naš mir, sačuvati ljubav i imati koliko toliko, i odnosno zdravo potomstvo, i pokušati da spasemo ovaj naš rod koji, pitanje je da li zaslužuje uopšte se spasi. Evo danas gledamo, stvarno, toliko je malo ljudi danas u srpskom narodu kojima je stvarno stalo do istorije, do tradicije, do vrednosti, do normale, do zdravlja. Svi su pomahnitali za novce, za satelitskim antenama, za džipovima, za zgodnim devojkama, za drogom, za pirsinzima, za tetovažama, za svim mogućim ludilima. I što klikće i vapije i plače sveti Ava Justin, neće Srbiju monahe. Okej. Okay. Svakako da nisu svi monahe, ali neće Srbi ni u crkvu. Neće Srbi u zdravlje, neće u normalu, neće u duhovnost. Hoće po svaku cenu ono što im se servira, a servira se taj globalizam i servira se sve to što nije dobro i mi moramo da spasemo sebe. Evo možda neko ovde koji je ovo čuo, neka pokuša, neka vidi, neka se raspita i videće da je to jedini put u stvari koji možemo da idemo. I tu smo pozvani zapravo da sebi pomognemo, da stvorimo ta neka zdrava jezgra, da bi mogli i drugima, da bi mogli da pomažemo ovom našem jadnom rodu, jer čovjek kad sačuva svoju duhovnu čednost, svoju telesnu čednost, on dobija mudrost Božiju, dobija mudrost, dobija dar rasuđivanja, jer je sačuvao svoju čistotu, zadobio je Božiju blagodat i on može jednoga dana da prepozna u kojoj situaciji treba da uđe, u koju ne, sa kojim ljudima treba da bude, sa kojima ne, i može da pomaže svojim bližnjima. To je vrlo kompleksna stvar. Nije to samo bitno, neki pop je izmislio ne smeš ti pre braka, pa sad to. Nego to su užasno široke stvari koje mogu da pomognu celom rodu, celoj planeti. Naravno, nećemo biti utopisti, od toga nema ništa, mada bi, naravno, vi svi to hteli. To je i Bog hteo, to je Hristos hteo. On nije došao radi Palestinaca ili radi Srba. On je došao radi
cele planete. Ali njegovo učenje se urušava. Neka bi nam svima dao Bog da prepoznamo to njegovo učenje, da prepoznamo prave vrednosti i da nikada ne mrzimo, niti da smo ogorčeni na one koji ne idu tim putem. Pogotovo prema tim mučenim nesretnicima, neko će misliti da sam ja ovdje sprovao nekakav govor mržnje. Tim mučenim nesretnicima koji su tim seksualnim devijacijama, treba pomoć, ne treba im razbijati glave kamenicama. Treba im prići i treba im na najlepši mogući način reći da nije to dobro, da negde boluju. Nema veze što se takav rodio. Nije se on takav rodio, ali stvarno postoji predispozicija, nekakva genetika, ali ne prava genetika, nego više predispozicija, nema toga u genima. Ne postoji gen homoseksualizma, dok oni to tvrde. Znači, treba im se dati do znanja da nije sve što se nama javilo u detinjstvu dobro. Znate, ima dece koje vole da zavrću glave mačkama, imao sam prilike. Posle toga on se postao je težak patološki manijak. Znači, ako neko kaže to je prirodno, ja to tako činim, znači od detinjstva, to ne treba da znači da je to u redu. Znači, treba im dati do znanja da postoji nešto mnogo više. Međutim, postoji jedna vrlo ozbiljna stvar, vrlo opasna stvar, je da oni su svega toga svesni. I toga se mi moramo čuvati. Čak ne srljati mnogo tako naivno. Mi im trebamo mnogo pomoći. Trebamo im dati, pružiti svu svoju ljubav. Trebamo otvoriti ustanove koje će se baviti isključivo njima. Anonimno, vrlo diskretno. I da im se da do znanja da su bolest. Jer je to strast kao i svaka druga, odnosno mnogo jača. Da li je nekada neko imao prilike da vidi ljubomorni ispad jednog homoseksualca? To je potpuno... To je histerija nad histerija. Ti u stvari vidiš da tu u stvari nema ljubavi, nego samo jedna užasna posesivnost. Znači, njima treba dati do znanja da su bolesni, da im se mora pomoći i da iako oni, otkako znaju za sebe, kako mnogi tvrde, da to u stvari devijacija. No, postoji, to su recimo neki koji su koliko toliko pošteni, ali ovi koji su opasni i koji držate njihove lobije i koji svesno kontaminiraju čovečanstvo, oni imaju ovakvu teoriju. Njihova teorija je, mi smo u stvari izabrani. Njima je Nietzsche. Njima je Nietzsche otac, duhovni. Jer je Nietzscheva teorija da je sada na redu nadčovek. Nadčovek. Neko ko je na evolucionoj lestvici iznad nas. Znači, bio je majmun, pa čovek, pa nadčovek. E, oni su konstruisali svoj sistem da su oni zapravo ti nadljudi, da je on nadčovek. Zašto? Da mu je od prirode dato da uživa i da se ne bakće sa porodicom, da ne mora da podiže decu, ima ih naravno koji to vole, ali njihova teorija je da ne podižu decu i da im je dato da uživaju i da rukovode društvom, jer znamo koliko su uticajni, znamo koliko je ogromno puno para u njihovim lobijima. Znači, te teorije se moramo čuvati. Da su oni u stvari nadljudi i da oni zapravo žele da privuku svim tim manifestacijama sve više u njihovo gnezdo, u njihovo okrilje. Takih se treba čuvati i prema takima treba biti naravno neagresivan, niti bilo šta, ali vrlo oprezan. A ovima drugima koji su iskreni i kojima možemo pomoći, moramo im pomoći. U svakom slučaju, mi hrišćani moramo da nastupamo sa ljubavlju prema svima, sa velikim oprezom prema samima sebi, da bi jednostavno opstali i da bi taj vrhovni cilj uspjeli da steknemo, a to je svo ovo komešanje ovde će vrlo brzo proći. I nastupa onaj moment kada ćemo se zagrcnuti u jednom trenutku i ispustiti zadnji dah. Ova deca malo kasnije, mi malo ranije. I to je taj strašni i veličanstveni moment kada ćemo se naći tamo, a duša ne umire. Znači, sve moguće filozofije, sve moguće religije su, mnogi od njih, u stvari većina, čak i filozofija, prihvataju besmrtnost duše, ali, to uvek volim da napomenem, jedino hrišćani, znači, propovedaju besmrtnost ličnosti. Ličnost kao takva, znači, svest ostaje. Ne možemo znati. Ima ljudi koji su bili
prelazili taj prag, vraćali se I ostajali su svesni. Naravno, svetitelj, apostol Pavle, bio je na trećem nebu, na sedmem nebu I rekao je, video je što oči ljudske ne mogu videti, čuje što uši ljudske ne mogu čuti I doživio je srcu ono što u ljudsko srce ne može doći. To je ono što nas čeka. I za to se moramo mnogo ozbiljno pripremiti. Ne samo da degenerišemo I spržimo svoje duhovno čulo za prepoznavanje ljubavi Božije I svetlosti Božije. A polnost, seksualnost, ta polna ljubav je izuzetno bitna jer nam pruža zdravu porodicu, zdravo jezgro I na taj način kao zdravi ćemo jednog dana preći u večnost u koju neka da Bog da se svi jednog dana nađemo. Hvala. Hvala Otcu Arsenije na ovako iscrpnom predavanju I hvala svima što su ovako pomno pratili ovo. Mislim da je ova tema ovako veoma bitna za naš narod danas, posebno za naše mlade. Svedoci su I veroučitelji koji rade u školama, koji se sreću sa decom. Tako da hvala Otcu Arsenije što je preneo svoje iskustvo I na ovde prisutne I veroučitelje I decu I druge učitelje I pedagoge, psihologe, sve ostale. Da sa jednim živim iskustvom čovjek može mnogo da pomogne drugome čovjeku, da jednostavno I on ne pravi greške one koje neko drugi pravi. Mi smo ovdje imali gosta isto tako zanimljivo kao što je otac Arsenije, a otac Arsenije sa njim razgovarao manastir Ostrov, gospodin Klaus Kenneth, znači Nemac poreklom koji je rođen u zapadnom svetu, a koji je prihvatio hrišćanstvo I koji je postao pravoslavni hrišćanin već 20 I nešto godine u pravoslavnoj crkvi. On je baš preko pravoslavnog monaštva, preko manastira Essex u Engleskoj, oca Sofronija, on je došao u pravoslavlje I postao, oslobodio se svega onoga što je u detinjstvu doživeo I osetio Božju ljubav. Očekujemo da će gospodin Klaus Kenneth u nekom narednom periodu doći u Valjevo I već smo se čuli s njim, on bi trebao da bude naš gost u narednom periodu, pa eto, ako Bog da, da na ovom istom mestu čujemo sa njim. A evo još jednom bih pomenuo da ove knjige oca Arsenija, znači Bog I rock'n'roll dopunjeno izdanje, možete ovdje uzeti, znači po ceni 400 dinara po primjerku, tako da eto I iz te knjige možete dosta toga saznati I o pravoslavnom putu, o putu u večni život. Ja bih se još jednom zahvalio ocu Arseniju na njegovoj ljubavi I žrtvi, do vas dolazi od nas imao napredan dan ovdje, znači od kaznenog kopnog zavoda, pa otac Arsenije caradnik Svetigore, radio Svetigore u Crnoj Gori, pa je imao intervju jedan sa otcem Dorotejem, koji je od među nama, pored Vladike. Otac Dorote je šveđanin poreklom, a prihvatio je pravoslavlje I danas je iguman manastira Svete Trojice u Švedskoj. On je trenutno gost naše eparhije, pa je otac Arsenije, imao je dugačak intervju, preko sat vremena, imao sa otcem Dorotejem, to će biti emitovano na radio Svetigori, tako hvala mu I za to. Pa evo, možemo kratko neko... Ma da, dobro, možda je već I kasno za pitanje, tako da... Ako ima baš neko nešto ovako što je striktno vezano za temu I za... Dobro. Hvala vam na pažnji I pozvao bih sve da zapravo zajedno dostojimo. Dobro.